Ovako, ja sam i kao srednjoškolac došao u sukob sam sa sobom. Prvo, ja sam poreklom iz jednog mesta kraj Trebinja, gdje je naša porodična kuća od pamtiveka na tom mestu i gdje je sve govorilo o nekoj starini i antici. U svakome vrtu, kad bi zakopao, našao bi po neki slomljeni ćup ili neku grnčariju. Otac mi je rano umro, ja pitam strica: striko, šta je ovo? A on meni kaže: ma sine, ovo su starine, ovo možda da je starije čak od rimskog vremena. Kako starije od rimskog vremena, kad se mi doselili tu kao u vreme seobe Slovena u 7. veku? A on meni kaže: sine, nemoj da budeš budala, da veruješ koji kakve gluposti. Niko se ovde nije doselio ni odselio. U ovim planinama dinarskim šta je ko bio, to je i ostao. A ovo što oni pričaju, a to je isto kao ono 7 ofanziva. Ja odem s tim dalje kroz školu i što sam dalje odmicao, sve više sam uviđao da stvar ne stoji kako valja. Nisam imao mogućnosti da dokažem bilo šta, jer u Srbiji nije bilo literature, antičkih pisaca, stručne literature. Nema je ni danas. Evo, pre par dana bio sam u Narodnoj biblioteci Srbije, tražio sam Plinija Starijeg. Narodna biblioteka Srbije nema Plinija Starijeg. Jedan od glavnih rimskih pisaca. Pa sam onda proveravao, pa nemaju ni Diona Kasijusa, nemaju ni Mihajla Ataliota, nemaju ni Bohardusa, nemaju ni Kinta Kurtiusa, nemaju ništa. Znači da je to sve sklonjeno. Onda ovde naši studenti i profesori nisu imali mogućnosti za neki ozbiljniji naučni rad. To je sve se svelo na neka prepisivanja, na neka prepričavanja, na nešto što bi se moglo slobodno karakterisati kafanske priče. Ozbiljnog naučnog rada nije bilo, niti ga je moglo biti. Ja sam bio student na prirodno-matematičkom. Nisam hteo da idem na istoriju, jer sam video da ću doći u sukob, da ja neću moći položiti nijedan ispit. I onda mi se sve smučilo, spakovao sam kofere, napustio fakultet i otišao za Pariz. Koje to godine bilo? 63. Novi svet, nove teškoće, trebalo je prvo savladati jezik, trebalo je obezbediti neku egzistenciju. Ja sam na brzinu učio francuski i upisao se na višu tehničku. Jer samo tehnika i medicina su vredele za nas u inostranstvu, sve drugo nije vredelo ništa. I kad sam završio višu tehničku u rangu pogonskog inženjera, onda sam se upisao na istoriju, da je studiram vanredno. Obezbedio sam sebi egzistenciju, mogućnost da mogu da putujem, da istražujem, da radim. Meni diploma istorije nije značila ništa. Nikakve upotrebe nije bilo za nju. Ali ja sam hteo samo da se upoznam sa sistemima, literaturom, načinom predavanja, gledanja i tako dalje. I to mi je pošlo za rukom. Glavna tema bili su antički pisci. Ali svi antički pisci nisu prevedeni ni na jedan savremeni jezik, čak ni na francuski i engleski. Ja sam savladao francuski, a onda i engleski, ali nije bilo dovoljno. Morao sam da idem na kurs latinskog jezika i starogrčkog da bih mogao da čitam sve antičke pisce. Kada sam rešio taj problem jezika, a posle egzistencije, nije više bilo prepreke. I kako sam kojeg antičkog pisca studirao, tako se vidice otvarali.
svaki od antičkih pisaca je dao podatke za Srbi i za srpsku istoriju. Svaki. Kod svakoga njih ima pomena, ima materijala o Srbima. I onda je došla dilema. Šta da radim? Ono što sam ja znao i što sam ja istraživao nije bilo priznato ni na jednom fakultetu, ni jednoj školi u svetu. Priznata je bila ona zvanična historiografija koja je bila na snazi u Jugoslaviji. A moje znanje bila je sušta suprotnost toga. Ja sam došao 72. godine ovde i doneo pun kofer dokumenata i ponudio Srpskoj akademiji nauke. Oni su jedva čekali da me se otarasi, da mi vide leđa. I ja sam otišao i nisam više s njima imao nikakve veze. Video sam da tu nema ništa, a pomogao mi je i pokojni profesor Milan Budimir. Milan Budimir bio je jedini od njih koji je bio stručnjak za klasičnu filologiju i on mi je lično rekao, kad je saznao da sam došao i šta sam doneo, bio je stariji čovjek oslepeo i rekao mi ovako: sine, ovde nema nauke. Okreni se, idi i nastavi. Nemoj da staneš, molim. Na njih se ne osvrći, niti uzimaj u obzir šta ti oni kažu. Ja sam tako i uradio. I bio sam dugo vremena dok je bio živ pokojni profesor Budimir, s njim u vezi. Obično sam ga zvao telefonom, pa smo razgovarali telefonom. Jednom prilikom on mene pita: sine, dokle si došao sa prvim pisanim pomenima srpskog imena Srba? A ja sam tada baš bio završio istraživanje Egipta, starog Egipta. Ja kažem: gospodine profesore, 13. vek u Egiptu, u Luksoru i Karnaku imaju spomenici na kojima se pominju Srbi. A on kaže: bravo, alaj si, sine, ti zagazio duboke vode. Ja kažem: gospodine profesore, to znači da će se utopiti. A on kaže: samo gazi naprijed, u ovoj žabokrečini ovde ne može se čovjek ni utopiti. Na prve radove kad se odlučio da pišem knjige, jer ceo taj moj trud nije imao nikakvog smisla ako ja nešto ne objavim i ne ostavim nešto zapisano. I onda se odlučio da pišem. A nisam imao mogućnosti da nađem izdavača. Ja sam ponudio 9 izdavača sam ponudio u tadašnjoj Srbiji. Nijedan od tih izdavača nije mi zatražio rukopis da vidi. Svi 9 je odbilo ponudu bez da vide rukopis. Što je značilo zabrana. Ja sam objavio u Nici prvi tom istorije Srba 75. i 77. drugi tom.